Pre nekih otprilike mesec i po dana bili smo na otvorenim terenima rukometnog kluba Ženčevi u Inđiji, gde se obavljale pripreme, trenizi mladih pokolenja budućih rukometnih asova pod vojstvom trenera Saše Bandića. Umeđu vremenu, sem treninga, imali su i jedan zapežen turnir gde su osvojili prvo i drugo mesto u Rumi. Tim podom razgovaramo upravo sa Sašom Bandićem, Babićem, izvinjavam se, našim sagovornikom. Šta se dešalo u ovoj posljednji mesec i po dana na vašim trenizima? Pa dešavalo se, videli se sami, mi smo trenirali svako pre podne, djeca su imali u principu samo jedno 7 dana slobodno, nastavili smo dalje sa trenizima, sad smo prešli da treniramo popodne i umeđu vremenu smo dobili poziv da odigramo turnir u Rumi u nedelju, koji smo otišli i odigrali, gde je bilo 8 ekipa. Osam ekipa, koliko znam, bile to Metoplastika, bili ste vi sa dve ekipe, koji još sem ove dve ekipe učestvovali na ovom turniru? Ima je Metoplastika dve ekipe, ima je rukometni klub Ruma dve ekipe, rukometni klub Hrtkovci dve ekipe i rukometni klub Železničar Inđija dve ekipe. Ukupno 8 ekipa, bili ste podeljeni, koliko ste me informisali, u dve takmičarske grupe. Kako je teklo to takmičenje? Pa jeste, bili su podeljeni u dve grupe, mali problem bio što ove druge ekipe su imale po 2-3 trenera koje vode te selekcije. Ja sam iz Inđije došao sam, pošto sam i vodim ovu decu, tako da smo se dogovorili, hvala ovima trenerima i ljudima iz Rume koji su mi izašli u susret, da jedna ekipa moja koja igra, a ova druga da pauzira, tako da mogu da stignem. Bilo je malo problema da odigram s ovima, pa odmah prelazim na drugi, pošto bila dva terena, pa da odigram sa drugom ekipom. Jedna posebna zanimljivost je vezana, već sam napomenuo u uvodnom izlaganju, da ste osvojili prva dva mesta. Šta se dešavalo u finalu? Pa jeste, krenuli smo, ja sam vodio ekipu zelenu i belu, Inđija 1, Inđija 2, Železničar 1 i 2, tako da smo imali su dva terena na centru, bilo dosta publike, moram da kažem da su stvarno to fenomenalno lepo organizovali, dosta dece, pa sam s jednom ekipom odigram utakmicu, čim ona završi, ovi ovamo već sviraju sudije, ja pretrčavam preko, pa idem onda sa ovom belom ekipom. Tako da smo, odigrali smo ukupno 6 utakmica, zeleni, hoću reći, prva ekipa Inđije ili Inđija 1 je pobedila u grupi sve 3 utakmice, znači tukle i Metroplastiku i Rumu i Hrtkovce, i ova mlađa ekipa, hoću reći bela, ona je isto u drugoj grupi, na drugom terenu pobedila isto drugu ekipu Metroplastike, drugu ekipu Rume, drugu ekipu Hrtkovaca, tako da se desilo da u finalu negde oko 19 časova ili 19:30 igraju finale Inđija 1 i Inđija 2. To je svakako retkost, no kako je to finale prošlo i u takmičarskom smislu, a čuli smo malo pre i da ste bili sami. Pa znate kako, bilo je jako interesantno pošto se desila situacija da se finale igra, u stvari finale igra ekipa iz Inđije, u stvari rukometni klub Železničar, a zapisnički sto sudije, jedna ekipa na levu stranu, druga ekipa na desnu stranu, ja trener vodim jednu i drugu. Napravim dve izmene na ovu stranu, prođemo kod zapisničkog stola, na drugu stranu napravim tamo dve izmene, tako da je malo bilo smešno i za publiku, ne smešno nego i zanimljivo. Ja sam onako u šali rekao, ja sam jedini trener koji je vodio u finalu isto dve ekipe, a bio trener ovo dve ekipe, tako da je bilo i smešno, ali bilo je lepo i djeca to lepo prihvatila. Evo, mi pratimo već sada već drugi put vas, pratit ćemo vas i u buduće, mi ćemo sad polako da završimo sa ovom pričom. Kao što sam malo pre rekao, pratit ćemo rad u kadetskoj selekciji, mlađim selekcijama rukometnog kluba Ženčevi iz Inđije. Toliko za večernje vesti, Anđelko Belić.